gas. Pomalo. Tu ima vaikea saada passiva, kato i giri. Devi chiedere alla lente. Allora se vedi avanti. Guarda mio figlio, sta di classe da. Sa vidi, ja. Kad je strošeno često bez nič. To ima 20 let, minimalno, to je puno. Dosta. Često. Sad počinje pravo. Znaš ko sam ja tu za doma? Kažem, neko. Sta trena mi giri. A moraš prda snimat, tu se sad jebene grote moram pomalo. Ti mi se kola razpala. Znam. Ja majka moja. A sam ja čert uletim poprek. Znaš što ću tu. Ti ja pa meni bi kola ostala sada. Znam. Jesmo imao informacija zgovorena što imam prvo, se ne bi mu mogli levati. A? Jesam imao informacija zgovorena što imam samo, nimam prvo. Druga te je četvrta. Druga, treta, četvrta, prve nema tu. Mi ne dela. Da. A vega. Da imaš jedan X5 tu za skoro, neki stari. Stari mojčina. Ili će roke. Ima šta god. I boga na tuka. Benzina, svijete kola bogu. Šta imaš za merit? A, Imaš za merit. a to lajka svijeti mene. Da, tako sve cura mi stane mi skoro. A i škvera, sve mi prestane delat. Ima ča. Ej. Ćeš i van, ćeš bez brige. Tu, u gasije su ovo, što nam ga ne troši. A šta te je ufola? Ma opet, pa Ne, idemo. ne bi upalila, vidi. Zašto ne je tu To je dole? rajši bol. Ma šta si lud? U gasije. A? U gasije tu dole, ti dole nisi smunjen. Tu se moramo razgledati. A? Tu se moramo razgledati, a šta me sad govoram podle. A ja vidiš. Ti gdje su ti ne niki već znam. Ja, gdje ja? A na pamet. To imamo sve šta, to ne breki sad siguran. Aj daj, ala daj. To bi bilo to.